Jedna od predloga koje sam mislio da stavim danas na glasanje je to da ovo sve što smo pričali, unapređenje naših odnosa sa ostalim veštacima, da u bližoj budućnosti, kada iskristalizujemo neke naše stavove što se tiče pravilnika, što se tiče cenovnika, što se tiče tako tih zakona o sudskim veštacima, krenemo da održavamo možda republičke odbore u drugim mestima. Znači, razmisliti o tome. Znači da, recimo, odemo u Novi Sad, kad budemo, znači ne sada, ne sutra, ne za mesec dana. Ne moraju sve sednice da budu u Beogradu. Zašto? Zato što smo mi ipak ovde smo najbrojniji, ali po neki put da otvorene sednice držimo i u Novom Sadu, i u Kruševcu, i u Kragujevcu, i u Nišu. Da. Naravno da ne. Naravno, to bismo pripremili na određeni način, ali mislim da sa nekim kontakte koje sam imao do sada, da bi te sednice bile posećenije nego ovde u Beogradu. Ubeđen sam.